Lara, htio bi da ti ispričam jednu priču. Hajde. Suvremeno sam bio u Ruandi. Tokom jedne od tih naših misija imali smo te patrole. Prolazili smo kroz grad i začula se neka stravična eksplozija. Jedna od tih kuća obližnjih je počela da gori. Mi u takvim situacijama generalno ne ulazimo da nađemo preživjele, jer da. U suštini nema smisla. Da. Međutim, meni nešto nije dalo mira i kako su ovi moji počeli da pucaju na bombaše, ja sam se zatrčao, letao u kuću, ali nije me baš sačekao neki lep prizor. Šta je bilo? Bukvalno kako sam uletao unutra, čuo sam neki dečiji krik. Krenuo sam ka njemu i naišao sam na devojčicu od nekih 5 godina kako drži za ruku svoju ranjenu majku. Majka je verovatno pokušala da je zaštiti svojim telom. Htio sam da pomognem, ali me ona molila samo da je spasim dete. Jesi uspio? Pokušao sam da ih razdvojim, ali one su se toliko čvrsto držale. Jednostavno nisam imao šanse. Šta si napravio onda? A jedino što sam mogao. Uzeo sam devojčicu, stavio na rame, a majku sam nekako uzeo u naručje i bukvalno kako smo izašli iz kuće, u toj sekundi sve se srušilo. Ja sam ostao dosta dugo u bolnici. Verovatno zato što sam im bio neka vrsta vredne robe. Da, da. One su izašle i posjetile su me posle par dana. A da? Donijele su mi ovo. Šta je to? Na početku nisam htio da prihvatim. Jednostavno, to je bilo posljednje što su imali iz te kuće. Da, da. Međutim, kad su mi rekli da je ovo kamen života, nisam imao izbora. Morao sam da ga uzmem. Kamen života? Da. U Ruandi postoji legenda da ako puhneš u njega, daješ mu svoj dah života. I on bukvalno postaje deo tebe. Nakon toga ti moraš da ga pokloniš nekome koga voliš i koga nikad nećeš napustiti. Znam da on baš nije obrađen i nije uprsten, ali to je najvrednije što imam. Nije to bitno. Želim da ga poklonim tebi, Lara. Budi moja. Lara, godinama sam čekao na ovaj trenutak. Jednostavno nikoga do sad nije zaslužio. Poklanjam ti svoj život. Svaki dah, svaki tren. Lara, udaj se za mene. Dozvoli mi da te učinim najsretnijom ženom na svetu. Znamo se toliko dugo, Lara. Već smo praktično obitelj. Ajde da uradimo to i službeno, a? Ja tebe volim više nego išta na ovom svetu. Dozvoli mi da provedem život za to. Dozvoli mi da budem otac tvog deteta. To bi želeo više nego išta. Možeš i ti sad nešto reći. Zašto? Ne mogu. Jednostavno se ne mogu udati za tebe. Žao mi je. Znaš da mi je stalo do tebe, ali... Ali šta? Zašto uporno to radiš, Lara? Zašto ne želiš da budeš sretna? Dobro znaš zašto to radim. Zato što voliš mrtvog čoveka, evo. I dok je tako? On je nestao, njega više nema, ali to ne znači da ti isto moraš da nestaneš sa njim. Prosti. Nemoj da mi se ispričavaš. Nemoj. Samo prihvati da njega više nema, da sam ja tu. I da želim da ti dam apsolutno sve. I tebi, Zlaj. To je normalno. Samo to želim. Jako mi puno znači. Ali... Nisam sigurna koliko ja tebi mogu dati. Ne brini za mene. Samo nam daj jednu jedinu šansu. To je sve što tražimo.
Ne mogu. Ti ćeš. Nikša. Nikša, stani! Ej! Budan. Pa kad te mi tako dobro zabavljamo. Lara. Evo naše mladenke. Ajmo ja aplauz za buduću gospođu Ivanu. I kako je bilo? Gdje je prsten? Gdje ti je prsten? Ha? Nema prstena, Karmen. Šta je bilo? Ne znam. Ma ljudi, nemojmo biti višperani. To vam je tako sa ženama. One plaču i kad su najsretnije. To je od pećine pa do danas. Ajmo mi u zdravlje, živili. I sa srećom nekaj. Aj, živili. Boš ti bit vatrogasac, jel? Nego šta ćeš nego vatrogasac biti? I šta kažeš, ti odjeha u sumrak, a ovo? Ne znam. Ali očito se dobro snašla čim je došla pre mene. Stvarno mi je žao, stari. I meni. Mislim, ako mogu nekako pomoći, evo, da popričam. Mislio sam da upravo jesmo. Da, imaš pravo. Imam ja nešto što će te razveseliti. Jednu vatrenu što me nikad nije iznevjerila. Ale mi, daj, ne treba mi sad neka žena ovdje. Aj, molim te, pusti to. Čekaj. Prije! Ovo ti je doktorica za svaku bol, prijatelj. Hvala ti, ali preskočit ću to ovaj put. Ma neka nje tu, ako se predomisliš. Sumnjam. Pa pričaj si. Odbila me je. Tu svaka priča staje. Ma znam, ali ako je voliš. Volim je, ali ipak je meni dragi moj ponos. Prika, zajebi ponos. Ovo tu ne pita za ponos. Ako ti je ušla u srce, teško ćeš ti nju prevoliti. Šta misliš, da ja nisam probao milion puta? Pa vidiš, meni nikada nije bio problem, jednostavno prekrižim prošlost i krenem dalje. Sam se nadam da će mi ovaj put uspjeti isto. Ali bit će ti žao. Preživit ću. Jasni, zašto ti plačeš? A znaš da se nisam tila petljat. Tvoj život, tvoje obaveze, radi šta hoćeš. Ali kad napraviš takvu glupost, oprosti, ja ne mogu šutiti. Dobro, znaš da nisam u stanju da se zanikšu. E, ne muči. Obigravate jedno oko drugoga kad vi mušice. Sad mu ne daš da ti prilazi, a onda lipo kad se sve posloži, e onda ti njega odbiješ. Carmen, ja volim drugoga. Jakov je mrtav. To što ti njega voliš, to njega neće vratiti. Bože, to mi izna Nikša reka. Naravno, kad je to istina. Reci mi iskreno. Jesi ti sretna? Ne razumim. Pitanje je vrlo jednostavno. Jesi ti sretna sa ovakvim životom? Sa Nikšom koji je uvijek tu negdje, ali nikad zapravo s tobom. Hm?
Meni je jasno da ljubav ne prolazi samo tako. Ali Nikša tebi želi samo dobro. I on te zaista voli. Ozlajdaj, ne govori. Zna se. A zašto onda, Lara? Ka zašto? Hoćete skoro, vas dvije. A gdje je Zlaja? Stavila sam ga spavati u našu sobu. Pa nisam ga nahranila. Sve sam obavila, ne brini. Stišajte se. Probudit ćete ga. Dobro, dobro. Idem samo vidi kako je. Ti imaš važnijeg posla. Kakvog važnijeg posla? Onog za koju plaćamo. Zrasa je puna, gusti traže točku. Umi se i sredi. Dobro, idem do kupatila i dolazim. A, ne ideš ti nigdje, ostaješ ovdje. Carmen, idem, molim te, nemoj to govoriti, pusti me. Nisi u stanju ni dvije rečenice spojiti, a kamo ni da pivaš tamo. Hoćeš se još srušiti pred svima. Pa samo malo. E, otkad si ti gazdarica? Znaš li ti šta se danas dogodilo? Lara i Nikša Lara su... Lara i Nikša su imali čitav dan za svoju ljubavnu priču. Sad vam predlažem da se obje fino saberete i počnete raditi svoj posao. Je li jasno? Je. U pitanju su zaruke. Pokaži malo srca ako ga uopće imaš. Strast je jedno, Carmen. A zajednički život, zasnivanje obitelji, odgovornost, to je sve nešto drugo. Ali nisam ni očekivala da ćeš ti to razumjeti. A šta bi se to trebalo značit? Glupa, Carmen je stara cura koja Eli nema pojma šta je ljubav. Je li to to? Hm? A ko govori o ljubavi? Ima toliko bitnijih stvari. Što je sa sigurnošću? S činjenicom da ditetu trebaš pružiti siguran dom i budućnost. Šta je s tim? Ne treba se odricat sriće zbog para. Ljubav ne znači bezuvjetnu sreću, Carmen. A ti misliš da moj Jelenov brak počiva samo na beskrajnim osjećajima? Da je tako, rastali bi se davnih dana. A hoćeš ti sad reći da ti njega ne voliš, je? Što baljezgaš? Ne, ti si sama, ovo, evo sad spomenu. Nema smisla. Laru čekaju gosti i nastup. Ja te molim, obuci se i umi. Ako hoćeš da radi plaću. Gosti će razumit ako danas ne bude točke. Nema veze, Carmen. Idem se spremiti i idem dole. Bok. Gužva je počela, mogla bi i ti za šank. Konobarice.